Zašto je važno da se i u domenu nauke i u domenu novih zdravstvenih tehnologija stvari u Srbiji pomeraju na bolje? Sa mnom u studiju su Maja Čonkić, koju znate kao ženu koja vodi Klinis, to je udruženje za klinička istraživanja. Ovde je kao lider radne grupe partnerstva za rast laboratorije zdravstvenih tehnologija. Dobro jutro, Majo. Hvala što ste s nama po ovom odvratnom jutru. I dr. Ivana Kostić, koja je direktorka pilot super klastera laboratorije zdravstvenih tehnologija. Dobro jutro i vama, Ivana. Samo da kažemo da laboratorija zdravstvenih tehnologija fizički ne postoji, ali da na tome radi. I da je možda jedan od koraka konferencija koju ćete sutra imati. Kako ste koncipirali i ko dolazi u Beograd? Tako je, hvala na pozivu. Pre svega i Laboratorija zdravstvenih tehnologija okuplja čitavu zajednicu od 2017. godine. Sa ovim projektom USAID-a Srbija inovira, uspeli smo da realizujemo i konkretizujemo aktivnosti i da mnogo brže dođemo do ovog trenutka. Dakle, sutra je konferencija koja je završena ove pilot godine i svakako su pozvani i oni koji nisu zvanično još uvijek članice Laboratorije zdravstvenih tehnologija. Dakle, u pitanju je Envoj konferencijski centar gospoda Jevremovoj od 10 do 18 časova i bit će svakako predstavljanje svih aktivnosti, umrežavanje i mogućnost dalje saradnje u nekom narednom periodu sa svim gostima. Šta želimo da uradimo? Koje je mesto Klinisa u ovom projektu? Mesto Klinisa nije samo levo smetalo, šalim se, nego klinička ispitivanja. Kao što znate, klinička ispitivanja moraju da budu važna i klinička ispitivanja jesu deo nauke i zato je nama mesto ovde i zaista smo ponosni što smo deo ovako jednog velikog projekta. Ti uvek neko napraviš da priča bude vedra i da se mi sad svi nasmijemo kad počnemo da razgovaramo. A u stvari, bukvalno govorimo o spasavanju ljudskih života u bezizlaznim situacijama. Tako je. Ali moramo, život ide dalje, moramo da budemo vedri, bez optimizma, nema ničega. Sanja, ti me poznaješ već dovoljno ovde, a zaista jeste tako. I Ivana, jako je ovako skromna, je napravila jednu tako veliku priču i ja sam zaista ponosna što sedim ovde pored nje u svakom slučaju. A ja sam ovde zato što nam je glavni govornik sutra jedan čovjek iz FDA-a, znači jedan je inspektor koji zna regulativu i Klinis je naravno organizovao sastanak poseban sa njim i onda ćemo sedeti i razmatrati šta to jeste ili nije dobro ovde i da uhvatimo, da naučimo što više možemo od njega. To je glavno. Ivana, vi ste doktorirali ste na jednom kombinovanom programu Massachusetts instituta za tehnologiju koji na mnogim ranking listama u stvari svetski univerzitet broj 1. Bavite se biotehnologijama, tako je, sam dobro rekla. Srbija planira i vi sarađujete sa Ministarstvom za inovacije, profesorki Jelene Begović, između ostalog i izgradnju Biofor kampusa i raznih drugih objekata i hubova koji bi trebalo da doprinesu tome da se ta naša pamet konačno grupiše, usmeri i bude na dobrobit ovog naroda, a ne samo pojedinačni projekti. Jeste optimista? Jel ostajete u Srbiji ili idete iz Srbije sa tim vašim doktoratom? Ostajem, da, ovaj projekat mislim da to i dokazuje i mislim da je ovo najbolje mesto povezivanja upravo svih onih kontakata koje sam uspela u svetu da povežem i negde svakako nestajemo ovde. Target su nam i druge zemlje u razvoju, tako da želimo da Srbija bude neko mesto spoja razvijenih zemalja i zemalja u razvoju i da negde znanje i ono što razvijemo u stvari u Srbiji prenesemo. Jesmo mi tu negde između razvijenih? Ja bih rekla, da, da. Nismo baš treći sveta, nismo ni prvi. Tako je, i mislim da možemo da prihvatimo znanje i da prenesemo dalje ono što ovde razvijemo. Tako da definitivno jesam i mislim da postoje sjajni projekti i mi ovim u stvari želimo da oslobodimo potencijal svih naučnih istraživanja da bi se pretvorila u nekakve primenjena znanja koja bi pomogla zdravstvu. Majo, mi svi gutamo naučne emisije na kablovskim kanalima i najviše se divimo upravo tim prilozima u kojima saznamo da je neko zamisli dobio bioničku ruku ili neko dobio veštačko oko ili neko preživeo jako dugo zbog toga što je bio na eksperimentalnom tretmanu. Zašto mi nemamo toga više u Srbiji, u najkraćem? Imaćemo, radimo na tome intenzivno. Nemamo zbog neke regulative koja se menja, svašta se menja u svetu, menja se kod nas, ali sada intenzivno radimo na tome i zaista već od tamo nekog februara, marta, kada je bilo onaj naš okrugli sto, stvari su se pomerile s mrtve tačke. Direktno pregovaramo sa Alimsom, sa etičkim odborom i ja sam zaista danas naročito optimistična zato što
Moramo da stignemo svet. Ja bih ovdje još dodala da ta rešenja i postoje, ali se malo priča o njima i malo su poznata. Tako da bih iskoristila i ovu priliku da možda nastavimo ovu saradnju i da eventualno i prezentujemo neka od sjajnih rešenja koje već postoje i rade. Vrata su vam otvorena. I sad hoću da pitam, neće Maja da se ljuti Ivanu, za kraj, malo čas smo imali sveštenika u studiju, u crkvi imali smo uključenje. Ne znam da li ste čule da je veštačka inteligencija održala prvu službu i propoved u jednoj protestantskoj crkvi u Nemačkoj. Ivana značajno diže obrve. Da li će veštačka inteligencija da preuzme primati kada govorimo o novim otkrićima? Dakle, ne da veštačka inteligencija kao takva bude otkrići, nego da ona sama dolazi do određenih zaključaka koji će poboljšati i zdravstvene tehnologije. Ja veštačku inteligenciju kao i ostale tehnologije vidim kao jedan tool, jedan modalitet koji može da se primeni u raznim oblastima. Tako da zašto da ne? Ako može da bude na pomoć, onda je svakako dobrodošla i mislim da svakako i religija i sveštenstvo i crkva jesu koristile različite i koriste razne tehnologije i dan danas. To je pretumačeno kao jedan, da. Tako da ja to vidim samo kao još jedan dodatni tool koji može da pomogne bilo kojoj oblasti života. Majo, neka posebno interesantna, da ne kažemo ni kompaniju, ni kliniku, ali neko posebno istraživanje koje je sada u toku u Srbiji, koje daje nadu? Pa recimo, ajde kažemo ime, institut ovaj naš za molekularne i genetske istraživanje radi na jednom probiotiku koji može da rešava dijabetes. Stvarno? Da. Eto. Institut za molekularnu genetiku zaista ima ove sjajnih rešenja i sada već je najveći broj inovacija od svih instituta, a svakako i Maju bih pomenula koja je jedan od koosnivača, u stvari Srem Kata, inovativnog katetera koji je u oblasti medicinskih tehnologija, i sutra na konferenciji imamo zaista veliki broj inovacija, tako da pozivam sve da dođu i da vide šta se u stvari sve dešava trenutno. Mnogo hvala obema što ste bile tu. Maja Čonkić i dr. Ivana Kostić bile gošće jutarnjeg programa Studija B. Ovaj razgovor bit će na YouTube-u, čisto da biste za par godina mogli da me čujete, kako kažem, nije da vam nismo rekli.